Dobar dan želim. Prošli video je bio jako brz, čisto da se pokaže novi Mercedes. Evo ovoga puta malo detaljnije. Imaćemo toliko vremena da ga pogledate iznutra. Isto je tako i napolju. Eto, vidite ovako to izgleda. Lepo, zaista lepo odrađeno. Mi ćemo sada ići na odmor, pošto smo istovar obavili. Ovoga puta će biti takav video. Znači snimati moj odlazak na odmor. A mogao sam u hotel. Navikao sam već tako nekako, rijetko kad u hotel idem, uglavnom za odmor koristim ono mjesto gdje se popravlja. Tako ću i ovaj put. Bilo mi je važno, eto kažem, da vidite Mercedes malo detaljnije. Ja sam zaista zadovoljan. Pa ako ne znam da li će biti vremena, kolika će biti veličina, pokušat ću malo i da snimim sljedeći utovar. Ali eto kažem, ovoga puta takav je video. Da snimamo, eto, moj odlazak na odmor. To je to. Nastavljam snimanje. Evo, ostalo je, izgleda će biti vremena da snimim i moj odlazak na utovar. Hoću da kažem da na zadnjoj verziji igre sam muku mučio s kočnicama. Strašno su nekako loše bile odrađene. Nerealno teže nego u stvarnosti, ali ne znam za ostale kamione, ali na ovoj 1.18 verziji, na beta verziji, jako sam zadovoljan. Za sad sam samo sa Mercedesom igrao, ovim novim, ali što se kočnica tiče, mekano, lepo odrađeno, nema problema, apsolutno nikakvih. Nastavljam snimanje. Blizu smo mjesta za utovar. Mislim da ćemo iste negdje po Švedskoj da putujemo. Znači, tura iz Švedske za Švedsku. Idemo da zakačimo našu prikolicu i onda nećemo sada voziti, vozit ćemo sutra. Sa ovim ćemo završiti ovaj video, parkirati se i onda sutra
nastavljamo. To je to. Sada ćemo mi da se parkiramo negdje. Da se polako negdje zabodemo. I sa time ujedno završavamo ovaj video. Samo da nađem neko pogodno mjesto. Ajde, zapošću ga ovdje. I to bi bilo to. Vidimo se sutra. Ćao.